Dobro. E, hajde da vidimo što se dešavalo sa Sandrom, ne sa Sandrom, sa Sanjom i Markom. Nakon toga Matora na intervju, a onda nas očekuje i profil Zorica, ne Matora, pardon. Zorica na intervju, a onda nas očekuje i profil duelista. Pitan se kada ćeš ti uraditi nešto za mene. Ne ovako fizički, bilo šta. Nego nešto... Šta za tebe? Pa da mi pokaže ti je stalo, da mi iznenadiš sve. Matora, profil. A čime si ti meni iznenadio? Pa krevet je, na primjer, cakom, pa ako mi za krevet... A što to ima veze, pa ti si žena i evo neko. Ko ti mene da voliš, koliko god ja tebe da volim, normalno da će tebi da stvara nemire to što mene neće volati, meni će što tebe neće. I kako onda možemo da imamo budućnost? Tako kako je želim sa. Koji je muški posao? Možda je posao muškarca da te zagrli, da te poljubi. Toga nema više. Majo, zašto tu sediš? A šta ti je Marko rekao sada u sobi kad sam... Zašto sediš tu, objasni mi, zašto si sjela preko puta? Ne, nego se obažalio na mene. Rekao sam kakva budala je. To se znači da izbaciš iz usta. Okej. Jedina ovde si ti. Razumeš, neko ko konstantno mi stavlja reči u usta i konstantno mi izvrća reči, ne bavi se istinom, to se zove... Ti se plašiš svega. Če, koga se ja plašim? Svih. E, ajde, ne lupete gluposti. Ne lupete i ne smaraj me, molim te. Da te stvarno ne bi grlio i da te stvarno ne bi ljubio. Stvarno ćeš mi napiti pritisak da te stvarno ne ljubim i da te stvarno ne grlim uopšte. E, ako hoćeš tako se ponošam, mogu i tako se ponošam. Nemoj da me smaraš previše. Ti viš šta ona radi, Maja, brate? Pravi od mene nešto da j***am u p***a. Ja sam neko ovde ko se bavi samo istinom. Najdobro namernije kažem neke stvari, druže. Ona meni kaže da sam ja sad... Nema šta da spuštam loptu, bave se tu nekim stvarima nebitnim. Baš se ružno ponašaš. Ja sam odlučila da pričamo lepo, da budemo normalni, ti ustaneš za stolom, vrištiš, ponašaš se kao indijanac, napuštaš emisiju. Ko se ponaša kao indijanac? Ti se ponašaš kao indijanka, čoveč. Da sam jedna od retkih ovde iskrenih i srčanih osoba. O, nemoj, molim, ti si iskrena i srčana, mrš bre! Iskrenija i najsrećanija. Nemoj mene da indirektno uzimaš ustav. Da nikome ne virim iz zadnjice. Da ti pričam iz zadnjice. Nikome ne virim iz zadnjice. Svima komentarišem dela. Ne moram da se slučavam. Jer nemam strah ni od čega ni od koga. Pa ti od mene i praviš sve najgore. A kako možeš da budeš tako nešto? A kako ja mogu da budem tolerantna u odnosu s tobom? Kako? Kada sam iskrena. U svakoj rečini si sam iskrena. Nisi! Koliko si ti mlad devojka, toliko sam ja tvoj dečko devojka. Marko, zašto se svađaš? To što si bila u prošloj sezoni ovde, to je duga stvar. Zove, ja ne znam koja nema više problem. Za 50 eura prostituješ. Da. Okej, nema što da tražimo više zajedno i to je kraj priče. Ja bih te zamolila da moju mamu u kameru prestaneš da dozivaš. Pa nema šta da doziva, meni bude žao. Ja kažem, ne mogu da verujem, razumeš, zato što, kako, šta da prestane da dozivam? Ja tvoje majci se izvinjavam.